Smatram da je i Talent Factory fantastična prilika za sve ljude koji imaju interesovanje za web, digitalni i grafički dizajn, kao i za mlade i talentovane ljude koji su spremni da nauče nešto novo. Za mene je Talent Factory prava stvar za mlade ljude da pronađu sebe u digitalnom svijetu. Prednosti IKEA kao kompanije podstiču svakog pojedinca da se i lično i profesionalno razvija u svemu što radi. Svašta sam naučila. Ono što ovaj program čini posebnim, to je prilika da naučite toliko toga različitog kao što je, na primjer, web editing, web analitika ili range. Ti nisi došla ovde pala s kruške pa si ovde učila, pa si sve učila ovde. Za mene IKEA i Talent Factory predstavlja pre svega jedno novo okruženje, novo iskustvo i šansa da nešto novo naučite i da se poboljšate u profesionalnom smislu. Razumeš, neke stvari si znala, naprimjer da se upudiš kom. Znači, bitno je da znate da upalite kompjuter. Super stvar sa i talentom i sa radom i praksom u IKEA jeste što ovde radite pre svega u jednom super dinamičnom i pozitivnom okruženju. Super prilika da izađete iz svoje zone komfora, da svaki dan prevazilazite sebe u dosta aspekata. Šta sam rekla? Čovek se uči dok je živ, samo napred. Snimaš tutorial? I Talent Factory program za mene predstavlja priliku da steknem mnoga znanja iz različitih oblasti web poslovanja. I Talent Factory program mi omogućuje da kroz godinu dana stručne prakse sakupim dovoljno znanja i veština da mogu samostalno da planiram i obavljam poslove iz oblasti web editinga, što je moja bila najveća strast, pa sam se u toj oblasti najviše i razvio. U IKEA mi se sviđa što se neguje kultura jednakosti, tako da uopšte nije važno da li ste student ili ste zaposleni, mi smo ovde svi jednaki. I Talent Factory daje slobodu studentima da negde oni sami uobliče svoj profil dok su u IKEA i da nađu nešto što im se dopada da rade i da se time bavi, da se smeruju ka tom smeru sve više i više. Na primjer, kažem, naučit ćeš. I to je to. Ovo je jedna sjajna prilika za mlade studente koji imaju ili nemaju iskustva da dođu i da steknu dalje veće iskustvo u realnom radnom okruženju u jednoj velikoj kompaniji. Ćao, za mene je Talent Factory, a ne sviđa se svaka ćao. Ne sviđa mi se. Čujete mi konkretno neko pitanje postaviti? Opusti se. Super! Prvo, idi tamo, tako. A koja su pitanje? Ja sam zaboravio pitanje. Koje je bilo pitanje? To da se iseče. Šta sam htjela da kažem? Snimaš sad? Ajde još jednom. Ajde. Stani.